Ova intro je način ovdje kad se niko ne pojavi. I onda mogu da pričam sam sa sobom. Ludilo. Live. Live, opet mi, opet petak. Dobroveče svima. Dobroveče. Moje ime je Miloš Vujević. Ovdje je još jedna emisija Revizije. Ovo je, mislim, peta. Ili tako nešto po redu. Koji se joinujemo. Dobroveče svima. Ćao ljudi. Jeste bre. Mi smo se nedelju dana vidjeli. Nadam se da ste dobro. Ja jesam, hvala na pitanju. Večeras imamo specijalnog gosta iz Hrvatske. Čuveni regijski, regionski DJ, što bi se reklo, i jako dobar drugar. Izdavao je za velike labelove kao što su Intek i Suara. I evo sad ćemo da ga upravo pozovemo na live, pošto se i on priključio. Tako da ćemo polako odmah da počnemo naše diskusije za ovaj vikend. Roka majstora. Samo da prihvati, reče svima. Desi bre! Desi čoveče, pa tebe, zar volam na Instagramu da te gledam? Jesi vidio. Dokle si došao? Jesi vidio, nismo se dugo vidjeli. Stvarno, baš dugo se nismo vidjeli. Ja mislim da se nismo vidjeli od decembra prošle godine. Od Banja godine, Luke, si, da. Da, Banja Luke, jeste. Ovo je, ljudi moji, jedan od najboljih DJ-ava i producenta u regionu. Mnogo dobar lik, mnogo dobar drugar, ima izdanja, kao što sam rekao, na mnogim svetskim labelovima, to će onda sve kaže. Evo sad se nalazi u njegovom studiju, ja prepoznajem ono iza ovaj virus slike, nisam bio. Studio mu je vrhunski, to ćete da vidite, vajde malo će onako da okrene kameru u nekom momentu. Ćao svima što ste priključili. Ja za tebe imam onako ona standardna pitanja, kako se zove, znaš onako, ono kako si, šta radiš i te fore, čime se baviš, kako si krenuo, tako da ćemo gledati prvo pitanje onako uvek od sebi da pričaš malo, kako si ti krenuo sa svim ovime, koliko dugo radiš i tako dalje, tako dalje. Šta se prvo setiš da si krenuo? Cijeli život me zanimalo to, ne znam, ove studijske mikser i kad bi vidio to, naš uvijek bi ispitivao, ako ovo digneš ovi kanal, krene neki ritam i to. Nakon nekog vremena, slušao sam neku, kao mora reći, dance možda muziku, nije to ni bio tehno, ono, Bartez, Safri Duo, to ono što sam imao tu neke CD. Da, stara ona, ono što su svi slušali, klasika. I onoga, jedan mi je prijatelj, jedan mi je dao CD stari koji je tada išao na partije, bio je Set Nature One 2003. Ovi DJ Rush. Jo, brate, da, to su ti početci, da. Kad sam to čuo, prvi put u životu da je nešto tako brzo, ludo, da niko ništa ne govori, samo ide. Samo da roka, da. I onda sam počeo, mislim, uvijek me zanimalo to, ne znam, ti gramofoni, ovo ono, i onda sam ovo malo skužio kako to ide i ne znam, iza se ima 14 godina, tako tad sam uzao prvi mikser. Neki to iskvarta sam. Da, ti si baš rano krenuo, da, za ljude koji ne znaju, on vrti. Pa baš dugo, čovječe, ovdje, ti si baš mlad, baš. Da. Ti si tu kod bol život. Da, točno tako negdje. Jest. I mislim, to se onda, to je tad krenilo, bilo je teško krpanje, nabavlja si dvokanalni mikser, jedan kanal ne radi, znaš već kako išto. Naravno. I onda, ne znam, ima sam, otac mi ima jedan stari gramofon, nije ima piće, ali je bio gramofon, i onda sam nabavio drugi gramofon, i onda na taj sam, samo bi morao staviti ploću, onda umiksava sa drugog. Tvoje mučenje, da. I onda malo pomalo, ne znam, nabavio sam normalni gramofon, pa jedan player, drugi player. Uglavnom sam ti u tim početcima, znači, samo sam miksa doma, znači sve ploče, ne bi ja marendu u školi tjedan dana da mogu kupiti na kraju jednu ploču. Naravno, da, to su isto priča, da. Sve, i onda, kako onda, ne znam, i samo sam vrtija i nakon nekog vremena bi ne znam, vrtija te neke privatne partije, imao sam tad 15 godina, mislim. Za neke starije, ako ekipu i to, ja bi došao tu puštat. Ali ja mislim da se ima 16, tad mi je bio kao prvi da me neko zva svira da dođe, baš u klubu. Baš prvi booking.
pa prvi booking i to bilo ono baš skroz slučajno, jer je jedan prijatelj je tu trija ići, on je mogao i posla je mene još jednoga i znači ono, ja sam treba samo jedan dan svirao, ali odmah istu večer mi je lik odmah rekao da dođem si sutra dan. To da svira dva dana za redom. I onda sam treba ići ka čaj, ili dolazi ta njihov rezident, i onda sam se tamo vratio u Splita, to je bilo ono, ne znam, 3 sata od Splita uz more, beach bar, bija predobar. I onda da, ti je... I onda me on nazva, taman kad sam došao u Splite, sam prošao sve u školi, jel mogu biti cijelo lito dolje, ono naravno. Da, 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 na odmoru. Sam ti, onda, i to je onda, dobija sam tu, ja sam rezident, ono, u tome, beach bar Pineta se zva i svirao sam ti svaki dan od 10 do 5 ujutro. A ujemo. A petkom bi svirao, bila su gostovanja i sad znala, ono, mislim, bilo je tipa komercijalna muzike, kao što je, ne znam, Freemasons i onda Niki Balucci, Shapeshiftersi, ali bilo bi onda ono Ladida, Terry Francis, da, znaš, da, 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 Kaosić neki, da, da, da. I onda sam, tako je, tu sam zapravo sve naučio, vam reći, da, doma sam ono naučio tehniku, vam reći, i onda ono, ispred ljudi, znaš, trebaš se ono učit, sviraš cijelu večer, znaš, prvu večer, sjećam se kad sam svirao, ušlo prvi, ono 10 uri, ušlo prvih 10 ljudi u klub i odmah ispuca sve što sam ima na njih. Sve hitove onako. Da, bam, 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 ajmo, aj, plešite, zabavljajte se. Jesu svi, to su svi radili, svi smo to radili. Ono, znaš, kad dođeš, ti si na primjer ono ili entry level, ono DJ, znaš, i ono ispucaš, brate, svih 10 hitova što si imao, da, i kao, ajde, da si, igra, igraj, znaš, da se pokažeš. To i je to. To ti je, i tako je uglavnom krenilo, ono. I nakon, ne znam, nakon toga, to je trajalo 2 godine svako lito i onda je klub je zatvorio. A bi ja, znači, 2 godine najbolje meni, ono, ikad, dite, 16 godina, cijelo lito svira svaki čoveč, dan. Da, da, da. Ali još zaradiš neku kintu i sve. Da, ima, ja pa mani, još su me plaćali, zato, no, ja sam mislio, stari, šta je ovo, no, kako ovo ovako. To, osladilo ti se, kao, jebote, ja mogu od ovoga zarađujem, znaš, prije sve šta si svira, bilo bi ono, špušta, može, evo ti 2 pive i donesi svoju opremu, eto ga, ono. Taj fazon, da, nosi sve zajedno sa sobom, da, ne, još u bus, u bus, ono, nema auta, na, ničega, gramofona. Da, znam te, to su ti najbolji dani. Najbolji dani, vjeruj mi. Da, da, kako se zvao taj klub koji se prvi put radio? Pineta Beach Bar. Baš je ono urezeno. Otvoreno, nema krova, 5 metara od mora, ozvučenje, naš ko je monitoring, ono, ajme, pult predobar i tamo za 800 ljudi bi bilo. Ono. Sve kako treba, do jaja. Znači, super. Kad si počeo da produciraš, jel si odmah ubrzo, ti baš dosta dugo radiš muziku, tako? Počeo sam ti producirao, ono, uvijek sam se nešto zezao s tim nekim programima, ali vam reći nešto, prvo što sam napravio, nakon ono, to jest, vam reći, kad sam prvi Ableton nabavio, skinio, prijatelj mi ga da, i trijalo mi nećemo, je... kažemo kako, da, ma, ne, ne, ništa piraterija, ništa piraterija, ne bože. I ono, i ništa onda... To sam instalirao, kompjuter tad meni, to je, nije moglo pokreni ništa, no, ja sam, ne znam, nakon godinu dana napravio sam kick, clap, evo, evo ga i Drndi, izvini što prekidam, evo ga i Drndi, burazer, pozdrav, pozdrav za Drndaru, za jug Srbije. I ono, Drndi, pevaćeš i ti ovdje, samo da ti kažem. Dobro. I šta si radio dalje? A ništa, onda napravio sam ti nakon godinu dana tu neku prvu stvar što je imala, ono, 4 elementa i sviđao sam, svirao sam. Samo se tebi svidalo, da. I svirao sam ti, to je bio, sjećam se, utorak jedan u Splitu, ono, sutra dan sam trebao ići u školu i puštao sam, to je bio taj kocka klub se zvao i sve je bilo dobro, svima je bilo ludilo, ja sam onda pustio tu svoju stvar. Znači, nakon ono što sam puštao, uru vrimena, tribal, tehno na 145, je uletila ta stvar s 4 elementa. I što je najbolje, lik što je to organizirao, doletio do mene i pitao me, šta je ovo? Ja vam govorim, to je moje. I on govori, gasi, ovo je loše, stari. Znači, kako nam čeke, a ti onako sam srećan, to je moje, matkori. Mislio sam da je to, i onda, ovo je najbolja priča ikada, cijeli klub je stavio, ono, pogleda, znaš, ono, ne znam, nakon ono starog Jel Forda ili Leandro Gamez, ono, samo pop, da,
ono, najgore nešto ikad što je moglo biti, što se može dogoditi. Ono. I onda, kaka, nakon, genijalna priča, genijalno, i, genijalno, ja, ne, oduševljen sam. Ja ti od tad, čak i, ja sam ti tek svoje trake možda počeo puštati, ono, nakon što ih je koks počeo puštati. Ja sam mislio, to je bila fobija, znaš koja, ono. Kako će zvučati? Jo, mogu da zamislim, brate, koje su to muke posle toga kad ti, znaš ono, kad ti on došli da ti kaže kao ko je ovo i ti kao sav srećen. I kako ti samo, kako te ubio samopouzdanje, ja mislim da si se sroko ovako skroz tole. Ja, tresle su mi se noge, stari. Ja, sjajno. Ej, a obično si imao onu priču, znaš, matori, ja sam producirao, razumeš, ono, treće godine, prva stvar kad sam pustio to, matori, ludilo, razumeš, a ti prvu stvar koju si pustio, znači, lik iz bara nula, je došao i kao, gotovo. U razaru gazi ovo, ovo je sranje, svaka čast, svaka čast. Znaš, zašto si ovo napravio sad? Da, šta radiš ti kao, da. Sti to namjerno nešto. Joj, fenomenalno, ne, odušen sam stvarno, ovo, baš ovo, ja mislim da ovakvu priču nikad nismo imali ni ovdje, nikad nisam ni čuo ovako nešto, tako da, super, baš mi je drago. Kako si se izvukao iz tog ovaj, dela da ti posle, ovaj, da ti kreneš posle opet dalje da produciraš i da dođeš do ovoga što si došao do sad? A, pa ništa, ono, skužio sam da je najveća kanta i onda je trijalo od sljedećih godina. S tim da ima sam taj ono kompjuter, to je, na bolje ti ne pričam, to palija se 10 minuta, ma koji 10, 20 minuti se diza Windows samo, 10 minuti se otvara obletom projekta koji je bio sa 5 VST-ova, otvara da, se. Da, se koči, eksplodira. Da, i onoga. I taj ti je kompjuter bio cijeli dan upaljen. Ono, upališ ga ujutro i upališ obletom i kad god možeš, ono, ne možeš ga gasi, pali, nemaš vremena za to. I onda, ono, ne znam. Mislim, prva neke veće stvari što se dogodile 2012. Napravio sam jednu stvar, Čika se zvala, neki Tech House, Tribal, ne znam, ja šta je to. To je prva sljedeća dobra što si u stvari napravio. Da, šta sam ja sad. Evo kaže Katalina, kaže prva, ko kaže da mu je prva stvar koju je napravio bila dobra, taj laže. Pozdrav za nju, naša DJ-ica iz Novog Sada, ovaj, a jeste, da, stvarno, ono, ko je napravio prvu, taj laže, tako da, mislim, ko je napravio, kaže da je prva dobra, ali... Ili ta gen je najveći, ono. Da, jeste. E, i onda si, šta si, čekaj, si radio tada neki brži tehno, ili si, kakav ti izgleda produkcija? Ma nije, čak je, to ti je tad bilo neki Tech House 128, znaš šta, tad sam ti taman sam nabavio mašinu, ni od Native Instrumentsa. Pa ti si odmah napravio to, da, super. Da, i onda kad sam to, to mi je, znači, jel više taj kompjuter, nisam ga toliko trija, znaš, trija, samo otvori mašini, u mašinu sam sve radio, sve snima, i zvuk je postao odmah ono bolji i lipše sve zvučalo i to te na kraju završilo na pornografiku od Varele. Da. To da. Evo, vidiš, to je znači, da, to prvo trak napravi sranje, razumeš, poslije par godina koja to napravi, izda sljedeći, izda na pornografiku odmah. Pa ali mislim, ima sam umeđu vremenu, pa čak mi je prvo izdanje mi je bilo za srpski label Debugger. Ako znaš, kako se zna, Marko ga je vodio za Grujičić, ja mislim da sam. Jo, da, sećam se, kako ne, da, to je bilo pre 10 godina, mislim, je tako? Da, ima 10, tako, 10 godina. Hvala Marko, ono što je ovdje. Hvala Marko, to te lansiralo ovdje. Ne znam gdje je on, ja njega davno nisam vidio. Nisam ja, niću. Nadam se će da vidi ovaj snimak u jednakom momentu i puno pozdrav za njega. Eto, vidiš, lansirao te, brate, do pornografika. Do pornića. Sjajno. A pogledaj, okreni samo kameru ljudi da vide sa čega si, šta sad imaš u studiju. Pogledajte ovo. Perverzija, brate. A krenuo je sa starim PC-em i običnim mašinom i ništa nije imao, sad ima sve. Svaka čast, baš lepo. I onda si, tada si, kad si to prvo počeo da izdaješ, on si skontao da stvari si ti baš dobar u tome, jer tako, pa si konak da uložiš opremu. Pa nisam, iskreno, da si budem iskren, ne mislim ni sad, jer ono, kako god to da zvuči, ali opet i sve što dan danas napravim, opet nije to da sad 100% zadovoljan. Evo, pa to nikad, nijem procent neće tako biti. Nikad, eto, se treba pomiri sa tim, ali tad je nekako, ne znam, pošto su tu traku su odmah, baš se Varela je puštao, Mark Knight je vrtio na Tool Room Radio, Umek je puštao, čak je Richie Hawtin, ja mislim, pustio traka, ono neki tribal, Tech House ima vokal od nekog komičara što sam skinio s YouTube-a. Ujerujte, da. I onoga, da, i onda je,
onda nakon toga, ne znam šta je bilo, malo veće, bija je ovi od Umeka label tad, oni da, 605, i tad sam izdao nešto bio na njega, to je 2013. bila, tako. Pa da, to je taj Tech House era, njegov Tech House na labelu, ono pre nego što je postao Tehno i ovo. A bija, mislim, bija je prvo Tehno, onda je bija pa Tech House. Pa da, pa ovo, pa. Dobro, on je pratio tendrove malo, da, ali da. Mislim, evo, opet se vratio na Tehno i sad je super. Da. E, onda si posle isto i za Indek, i za Izdo, za Indek. Intek. Intek, da, to je, to, mislim, to je bilo 2015. i to je ono, sve promijenilo, totalno to sve. To ti pobeležio. Ja mislim da sam tada ja čuo za tebe, ili tako nešto, baš u tu vreme, možda malo ranije. I vrtao sam neke tvoje trake. Sećam se, u Borotani, kad sam prvi put vrtao, vrtao sam tvoje trake i tad sam ti poslao isto message kao u Kozunu, maturi, koja je ovo sranje taka što si napravio ovo. Yeah. Žali se, ne, nisam. Baš su bile dobre trake. Ne znam dokle je to bilo izdato, ali da, tad si ja mislim da krenuo i sa Karl Coxom i tad si baš onako imao eksploziju. Bum! Što bi se rekao. Super. Ne znam, ta Intek, to ti ono, bila... Ja sam njima uvijek slao, Intek mi je bio ono broj jedan, sve ploče, kad sam vidio da piše Intek odmah, ne trebaš ni slušati. Da, ja sam isto kupao sve živo Intekove ploče. Da, i onda je, ja sam to, kako sam, nisam im slao, jer nisu gledali mailove, nego sam jedne godine sam dao upasa na Ultra u Splitu, bez ono karte i dok sam šetao, pokušao sam, prvo sam zamolio lika, me može pustiti u backstage-u i me gledaj pali. Onda sam se ti pokušao naći neki drugi ulaz u toj rulji i sam se zabijao u šipu DJ-a iz Hrvatske. Mi smo se tad znali, ali nismo bili toliko dobri i on me pita šta radiš. Ja govorim, tražim kao ću da koksu CD i on mi govori, evo ti ovo moje, i on je ima neku organization koja je bila puknuta, ali je pisala organization. I onda sam došao sa tim, pa me nije te ja pusti, pa me na kraju pusti, a jedva, i tu sam dao prvi put njemu CD. I ni mi se javio, da ti bude iskren, nisam siguran, jesam li uopće kontakt ostavio. Samo da CD na njih. Koji si ti majstor, brate? Ostaviš mu CD sa plus svojih pesama i kao, evo ti, brate, nema kontakt, pa me nađi, brate. Ako sam stvarno dobar, naći ćeš na mene. Onda ti je John Rundel, što je vodio Intek, je došao svirao u Split par mjeseci nakon toga. I njemu sam donio ono, i CD, i USB, i kazetu, i znam da sam sve ono lipo napisao, e-mail, ovo ono, čak snimio sam mu na kazetu, ono, demo. Ajdi kao, drži, da te zapamti, da. I ono, sam sam rekao, da, poslušaj, ono, sam slao, ono, ali ne bi bilo odgovora nikada. Ne bi bilo slušanja zapravo. Pa da. I onda mi se... On mi se javlja nakon tjedan dana, ono, samo sam dobio mail kada uzima da se koksu baš svidila i onda krenilo. Ja sam to saznao i onda su samo počeli izlazi vide i koksa kako vrti tu stvar. Da. Od tad su onda, ne znam, tu je neko, baš prekretnica velika bila. To te onda lansiralo za druge labelove, za Suaru, pa da, evo što kaže naš loš mi, naš kuautor emisije, kako se zove, da je lažan san našeg voditelja, odnosno mene, jeste, ja bi jako volio da izlazim za Suaru i jednog dana ću sigurno da izlazim za Suaru. Ti si imao najbrže izdanje za Suaru, ti si napravio traku, završio i on je uzao za koliko, za jedan dan, dva dana, nekad izdao je odmah. Ja sam koksu i Kaprijatiju, oni su to zavrtili na Awakeningsu. I ja sam poslao Kuju i on je potpisao i rekao mi je release date ono za dva tjedna ili tjedan dana, nešto je bilo, sjećaš se ultra kratko. Mislim da je čak da je bilo tako nekih 7 dana otprilike da si i ponedeljak izlazio, sećam se kad mi si slao, Ja uopće nisam bio siguran za stvar, jer mi se sviđa, jer ovo, ja imat ću možda vremena napravi neki drugu verziju, pa je posla Kuju, sigurno će trebati godin. I ovi govori izlazi tad i tad, ono. Ja sam vrtao tu traku, ta traka ti je vrhunska sa onim vokalom, sviđa mi se jako kod tebe što sampluješ dosta vokala tih kratkih, znaš, taj tehnik koji ti praviš. Ti, interesantan ti je jako pravac koji ti, mislim pravac, kao da bi rekao pravac tehna koji ti praviš, nekako mi sve trake zvuče onako, kako smo ono beše rekli, ti smo baš spominjali to, filmska muzika.
sve onako horski, cinematic techno, da. E, a ja sad pokušavam da izmislim pravac koji će zvati dramatic techno, znaš. Dramatic. Ne znam ti slavo. Samo stringove. Samo stringove i samo tenzija, razumeš, kroz celu traku ljudi da su ono u fazonu šta će sada se desiti i ono, onaj veliki breakovi svi odu pičku materinu i tako dalje, ovaj, ne smo se psuje, ali dobro. Ovaj, tako da, to, eto, ti imaš cinematic, ja imam dramatic, možda napravimo neki novi, da. Ovaj, novi pravac, tako da. Cinematic, dramatic. Da, tako, trake su ti sve u suštini u tom fazonu, veliki gromoglasni sintovi, sve široko, sve ono, seva, grmi, baš, kako si došao od tog dela, malo ljudi tako pravi, bar ja nisam primetio da toliko pravi. Znaš šta ti je, ja sam ti ono, prije kao sam radio te trake, ja nikad nisam mogao, znaš, ono, na tom lošem kompjuteru napraviti što sam zamislio. Da, znaš, da, ono, nakon već par kanala, par VST-ova, to bi počelo sve, ono, staja, CPU gori. Ja, i onda kad sam baš nabavio taj bolji malo kompjuter, onda, ne znam, da se ono, samo jednostavno više toga mogao, ja ono, baš volim komplicira stvari u produkciji, znaš. Ti ga, sine, zakomplikuješ da. I te kako, svaka traka, ultra komplikacija, ono. Da. Jedno sam te analizirao traku, gledao sam, ne znam što si izvao ovo za, nije za Lus, nego za Unreleased. I sad gledam, znaš, neki sit me zanimao i ja pustim onako, poredim i brate, konstantno uleće od prvog minuta, od prve sekunde, ti imaš toliko busy traku, ali jako interesantno je kod tebe što jako busy traka, sve jako čisto. Ja kad tako nabacam elemente, meni se sve zaguši i to bude sranje, naravno. Da, ali ti imaš baš praksu na to, ono, tako da, jak se izgleda. Ja noga baš ono, kao bih rekao, patim od toga da mi svaka stvar baš zvuči, vjerojatno od toga prvog puta je nastao taj kompleks, da baš zvuči dobro i da grmi. I onda, mislim, ja kad to radim, ne znam kao bi to objasnija, ja samo nekako slažem jedno na drugo šta mi ide. I ono, snimam te automatizacije, ručno necrtan, ono mišljenje ili nekako, jednostavno s dvije ruke mogu više stvari. Jest. Vidim da koristiš push često, ono, vidio sam na onim snimcima da radiš sa pushem i onda to je pravo. Push je ono, ko da si instrument tvoj. Ono. Evo ga meni, moj služi, ljubi ga ovaj vlasnik, tako da. I onda si posle krenuo, kupuješ i ove ostale, kako se zove, ove, da, analogne, ove klavijature, šta ti bude trebalo, da. Da, i onda, i ne znam, odlučio sam zapravo kada je to, kad sam završio faks, ono više, glas, ono, šta ću sad, ovo je već sam, ono, par godina već bilo, ono, da sam skoro, ono, svaki vikend negdje sviran, boostao sam, ono, ne znam, te zadnje dvije godine fakulteta, prve tri godine su bile užasne, ono, znači, ne može se dalo, nego, pa naravno, samo sam ti ja radi muziku i slušam muziku, ono, samo to. To bi poznato jako, ovaj, da. E, a reci mi, čekaj, ti si sad potpunosti, mislim, ono, to verovatno ja znam, ali ovaj, ti si sad potpunosti DJ, tako, ti si sad skroz, samo to radiš. Profesija, što da. E, bravo, čestitam ti. Znači, ti živiš, ti može da se kaže da živiš od DJ-inga, tako? Da, mislim, nije samo DJ-ing, ima tu dosta i ove ghost produkcije što radim, onda te neke co-produkcije, mikseva, mastera, tipa... A dobro, živiš od muzike, svakako da, to u tom, moću gažem, znaš, da, super, da, super, super. Da. Super, super, super. Ovaj, ajde baš da se nadovežemo za to sad, otprilike za neko deto drugo pitanje. Kakva je situacija kod vas? Ovaj, kako ste vi preživjeli u koronu? Kako uopšte je clubbing u Hrvatskoj? Kako tebi to izgleda sve sad? Ti si baš ono među vodećih 5 DJ-eva, da kažeš 10 tamo. Ono. Ja znam sve ove ostale kolege naše tamo, dosta njih lično, ali ovaj, ti si tu, ono, guraš se među prvih 5. Kako izgleda sad kod vas? Kako je bilo korona? Kada će poču žurke? Bilo šta, daj neke informacije. A počelo je sve, kaj to bilo? Ja mislim, ima 2 tjedna. Tad je došlo odredba od vlade da se može, ne znam, eventovi za do 100 ljudi ili nešto tako, onda su tu bile prve. Ali sad je, da ti budem iskren, sad sve radi, ono, sad, ne znam, ovo će tako, ja mislim da se čak i promijenilo to, koliko može, znam da na otvorenome sad može biti baš dosta ljudi, to će sad isto... Ali, to je kako nas, da. Sad je... Stvar je što je, znaš ono kako je Hrvatska liti sve puno ovih festivala i... Da, šta će biti sa time? Znam da je otkazan ovaj tonus. Svi strani, znači, apsolutno, svi strani festivali, zato što nisu znali da će ovi moći turisti
da, dolaze, ne, ne može da, se, da, da. ne može se, nažal To mi je to. poker, da, domaći, takve festivale i tako da su ti svi strani festivali, od Sonusa do ono, Dekmantel, Defected, Dimensions, Ultra, Ultra, da. sve otkazano, ali sad će domaći počet raditi festivale, što sam čuo, ono, E, pa neke to je super. partije veće, da, sad nas je ono nekako nepripremljeno, sve to uvatilo. Ja organiziram Jeste. isto partije, ali baš se ono mislim, ga sam razmislio ome par mjeseci prije, složio neki plan, a sad, ono, sad će već sve biti puno svaki Da, vikend, da, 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 da. vjerojatno, tako da nema smisla. A kako ti se čini sad, mislim, sorry, kako ste vi sad prošli što se tiče korone, jel da se pokvarila scena, jel nešto bilo, koliko veliki partija je otkazano, koliko je uticalo to sad na vaše dalje Doma planove? je trijalo, treba biti sven, u Bugalua je treba biti sven vat, trijalo, ma trijalo je dosta partija, velikih i malih, i festivala, čak i domaćih. I tako da, a mislim, utjecala na sve, sigurno, ono, ne znam kako Obzirom bih su sve to opisao. otkazane stvari, ali evo vidiš, vraćate se polako, na primjer, ono, Da, Zagreb opet radi, da, verovatno da. će kod tebe tamo da bude Split, Je, Rijeka i ovo ostalo, bit počeo će sve, da. super, super, super. Kaj, da imaš sad sledeće gigove, gde ti je, šta prvo radiš sad? Čekaj, aha, sljedeći vikend ide na, to ti je doli, kako se zove, kraj Ploča isto, i znači ispod Makarske uzmore, i to ti je, tu ti se mali jedan, znači doslovno drveni kafić na ogromnoj pješčanoj plaži, di ti je s jedne strane rijeka, s druge strane ti je more. I znači to je jedno od najbolesnijih mista što postoji za dokaz, poslaš ti slike za Ajde, vikend. ajde, obaz, baš da vidim. I Super. onoga, i to je onda, šta onda nakon toga, onda imam ovdje u Splitu s Perom Full House, radimo ovaj promo party za njegov Moon Dance Festival, i čekaj, E, Moon nemam, Dance će da bude, znaš tako? hoće Biće Moon ali Dance. jedan dan, ono, Jedan dan bit će samo. Okay. limitiran, da, ali bit će ga, ono, šta je super. Super, super, To, super. S kim se najbolje družiš od vaših? Ko ti je, imaš nekog mentora, recimo, kod vas, to ono, koji je uticao na tvoj muzički ukus, na tvoju karijeru ili bilo šta, ono, mislim od hrvatskih misliš DJ-eva? od hrvatskih? Pa Domaći, da. mislim od starijih sam dosta naučio, ne znam, iz Splita što su bili Miro, Luši, Pile, znaš, ono, njih sam prve slušao, ali recimo naših producenata, Dundovni, ono, to je, Da, znači evo puno nema, pozdrava za brata da, Dundova, ako ovo bude video, on je veliki, veliki car, ja sam njega upoznao mnogo puta i kad je da. mnogo puta svirao ovde i na Speedyevim žurkama pre XY Da, Lucky godina, Light, da. znači lik je takav muzičar, takav dobar čovek da Da, to jezivo, ono, i da. njega moraš da središ da dođe da goste na emisiju, Oj, obavezno, mama, želit obavezno, će ti to obavezno. tići 100%, vidit ćeš. Obavezno. E, On je super, eto, kralj, da on vas je kralj. osveduješ, jedan biznis. Ekstra, ekstra. Viš da je dobro što ste dovoje, sad ti rekao će biti neke koriste. Da. Super, super, super. I šta, znači, s njim si radio u suštini, šta još, koji još ti bi bio? Vi radiš sad sa ovim zagrebačkim DJ-ima A, isto, da, ono, ima ih, misliš ono, to, pa sa gomilo. Šipom, ono, i Bugalom, to već par godina Evo, traje, puno ono, pozdrava i za njega. da, On, možda vidim ti da on njega. radi, da je, može njega, sve će se, može, može, Da. može. To su sve dobri DJ-evi. Njega nikad nisam slušao uživo, ali vidim Super. da radi, ono, verovatno, mislim, slušam onaj vaš set što ste radili zajedno, eto, Znam. bilo pre neko vreme, ne znam gdje ja šta, ali eto, nas će biti prilike da se upoznamo, ono, svi da Hoće, izblejemo, hoće, a sigurno. jel oni radi dalje žurke, tako, ono, Da, sad preko počeli leta će su da sve. bude, Da, on je u stvari radit. organizator između ostalih žurke, tako, Da, oni imaju da, taj, imaju Bugalu i Future Scope i ono, organiziraju svaki vikend je nešto ili u klubu ili negdje i rade, ono, mislim, partije su ono takve, od Don Amelie Lens do ono, Fatboy Slima i velike i male i ono, i Luke Slatera i svašta, ono, i Sve baš, živo ga na, svaka čast. drže to ono, baš na levelu i sa To Šipom, znači da ono, vam je scena super, tako. Kako bi ti poredio, evo ti znaš našu scenu ovde u Srbiji, kako bi da. poredio recimo u scenu, u hrvatskoj scenu u Srbiji, šta je bolje jedno drugo, šta mi imamo bolje nego što vi imate i tako dalje, tako dalje. Pa, znaš šta, ono, mislim, vi ste, ono, baš te ludi. Znaš, ono, Nisi kameroksa, ništa bolji, samo da znaš. da, ali kameroksa prvi put bukira, šta je bija četvrtak za Bena Kibu, ono, i ja sam Da, bija da, da, da. tu, ono, pa, ko će doći četvrtak, jer ovdje u nas ne prolaze baš, zato manje nas je puno, ono, i
I onoga, i onda sjećam se Bena Kiva, četvrtak, ludilo, kreće vikend. da, počinjemo polako. Pa si on, ja mislim, vrte u Nišu, je tako, i DS je bio još. Exit, dobro, to je Dance Arena, to je zapravo bilo prvo tu, taj prvi nastup je bio na Dance Areni, onda je bio Niš, što je bilo ono fenomenalno. Gdje još bilo? A, ti si na Dance Areni vrteo u jako dobrom slotu, ako se sjećam, tipa posle 20 bilo tako nešto. Pokido je set, to je baš svaka čast. To su veliki uspjesi, mislim, vidiš, ti u regionalnoj sceni si bukvalno ono svugde vrteo, po svim većim festivalima, eventualno, ja mislim da nisi bio na Law Festu još kod nas. Nisam. Ali sigurno će se desiti to u nekom momentu, ali od ovih ostalih, jesi, valjda, ja mislim na svima, ali svakako ono, znaju ljudi za tebe ovdje i tekako, ja mislim da da si već ono poznati i svi te ovi vrte, ja znam da su vrtili tvoje trake svi ovi naši lokalni tehnaši i tako dalje, tako da super si. Super si, momak, je. Hvala. Ja, reci mi, gde ti sljedeće izdanje imaš, kako ideš, skačemo malo s teme na temu, ali ja šta se prvo setim u suštini, gde imaš sljedeće, imaš neku veliku traku koji izlazi na nekom velikom labelu, pa da te zadajim što mi nisi poslao, naravno, inače, razumiješ. Ja mislim, nemam ti sad trenutno, ja mislim, ništa originalno, nešto da mi izlazi, sad sam se, baš sam se naradio muzike, ali nisam još baš počeo slat, ono, imam toliko toga što sam napravio, ali cijelo vrijeme nešto tako kombiniram, gledam, pa mi bude on lepo, dobar. Ali sad još, šta će sljedeće, izaći mi ovi remix za, ima ovi Aurora Borealis, stari, ono, ima, bila je stvar The Milky Way iz 94. Bila ono baš poznata, super. Pitali su me da radim taj remix, ali je bila baza da nema remix peka. Moraš, onda sam, to će sad izaći na kao misli godinu i po što se čekalo. Jer radili su i Dundov je radio remix i još je, ne mogu se točno siti, ali još ima par imena, ono, ima neki Skukuna. I još, to ću sad izaći, i kada je bila baza što na remix peka i baš ono, baš sam ti ja to napravio. Svaka čast, svaka čast. Poznaš ti to da čuješ. Ajde, ovo je. Ima remix za ove, kako se zovu sad su, Teenage Mutants. Ja njih baš volim, brat. Ne, dobri su, dobri su. Gde će izdati to? Starice, ne mogu se siti. Nema veze. Ako se setiš u međuvremenu, ono, rećiš mi. Oni su strani. Ja njihove stvari obožavam. Oni su, taj zvuk koji one prave, seva. Super. Reci mi, koliko ti je pomoglo, mi ovdje imamo dosta i mladih DJ-eva i nefirmisanih i mladih producenata i tako dalje, i starih DJ-eva nefirmisanih, jel te? Koliko ti je, stalno pitam pitanje generalno, kako imaš, ono, predloge za njih i tako dalje, savete, ali evo, na primjer, to ćemo kasnije još malo da radimo, ali sad recimo, kako ti, da li su ti ova izdanja sad na tim većim levelima pomogli u suštini sa karijerom ovako ovdje u regionu i u svetu? Koliko ti je pomoglo? Jel te baš odjednom lansiralo? Jesi baš ono na osnovu toga počeo dobiješ bookinge po svim mogućim festivalima? I jeste? Znači, to je jako, isključivo je važno. Da, mislim, već kad je krenio, ja sam to najbolje vidio zapravo nakon prvih par izdanja na pornografiku. To je nakon prvog izdanja zapravo me odmah kontaktira neki promotor iz Češke i na kraju sam, ono, prva svirka je bila inozemna u Češkoj, imao sam 4-5 svirki, bio sam tamo, ono, par dana. To je odmah, onda je, ne znam, sjećam se da je nakon što se izda za Umeka, da mi se javlja baš iz Londona promotor. Sam mislim da me zeza, ono, i tako da. Zao te da ti kaže da si ti sranje trake. Ako ujedno da ti bukiram, sjajno. I tako to, ali mislim da najviše daleko je ovo to Sintek, ono, mislim, to kad te kok svrti, ono, ne znam, bija taj video s Tomorrowlanda, ima ne znam koliko miliona pregleda i baš da je tu pustila stvar i to, ono, mislim, znaš, teško je danas da će te, možeš ti biti stvarno super DJ i čuće se za tebe, ali ako nemaš produkciju, neće u tolikoj mjeri, bit ćeš ono, ne znam kao bi to objasnio, mislim, sigurno... Možda ti biti dobar u regionu, bit ćeš dobar u regionu, ali neće biti u svetu, da. Tako, možda ovo je više nekako za te internacionalne stvari, čak za te druge labele isto, ono... To, znači moraš da imaš, koliko je, evo, kaže, evo, imamo jedno pitanje od gledalaca, kaže, koji zvuk se u Hrvatskoj više sluša, tvrđi ili mekši?
isto pitanje vezano za Split korektno. Evo, pa na primjer, da li, šta ti misliš ono, generalno ono stvari koje ti vrtiš i šta ima, ima i tvrdih, ima u Hrvatskoj ima baš tvrdih DJ-eva, ovaj DJ Ogi beše i oni Hardtek naši. Da. Oni su bog i batina ono. Da. Šta se s njima dešava? Se to više sluša ili? Pa ne znam, kao bi ti to neka, mislim, ko vjerojatno je, ko u vas imate tipa ekipe koja sluša ono, ajmo reći neki moderni tehno zvuk i imaš ekipe što su ono baš underground i što su ono naš ono party za stotinjak ljudi max, znaš ono, onda recimo ovi džir minimal rumunski i to ima, znaš ono i toga i tu ima stvarno super ljudi. E, i tome. Vidiš, da. To nisam znao. Da, i to mislim, ono, ne znam, Mariano Mateljan, Madež, on je, ono, ne znam, on već izdaje za Infuse label, on je, ono, Fuse, i ima stvar, mislim, ima za ono, za sva, svako šta preferira i koliko je to, ne znam, primijetio sam da, ne znam, tipa Kameli bila, to je bilo, ono, ne znam, par tisuća ljudi, kad bija Fatboy Slim, bija par tisuća ljudi, ali ono, isto, ne znam, ja, u Splitu, ja ne znam šta bi rekao, mislim, vole ljudi jedno i drugo, ono, ima, ali ja obično kad dole malo žešće sviram, jel, ne znam, tako. Evo, sviraš tvrđe od ovoga što inače sviraš dole, recimo, ili si, pa je, ili si u tom big room pod ono. Ono, mislim, najdraže mi je u Splitu svirat ovo, kad sviram All Night, to bude u prvom mjesecu. A, vidio sam da si radio preko zime, da. Da, je to ono, već 2-3 godine je sad bilo, mislim, i to ono, imam 7 sati, onda ono, to mi bude najdraže, ono, dođem u momentu na 140 BPM-a, ono, puštam Prodigy. Znaš, ono, sve, ono, to mi je najdraže, ovako, ne znam, kad sviram, ovisi, ono, koji mi je termin, ono, ako sam zadnji, onda, ono, malo ću ga ispraši, ali ako im da su ljudi umorni, da ovo već dugo traje, onda će... A, pa super. Evo, kaže, u Splitu volimo Stipu, jesi, da, evo, pozdrav za sve, za sve spričane i za sve koji nas gledaju preko i tvog profila, i, ovaj, super, ja sam upoznao super ekipu, ovaj, svugde po vas ko Primorju i u Zagrebu i ovaj, mislim da je ovaj dolaze isto kod nas, često na ove velike žurke na No Sleep, na Exit naravno i tako dalje. Tako da ovaj, vidjet ćemo eto ako se i ova stvar sa koronom završi onako malo brže, da eto da nadam se da opet da ćeš da dođeš kod nas i kod vas i tako dalje. Tako da biće dogod svega. Sve ćemo da se organizujemo. Ovaj, dalje pitanje, ovaj, verovatno i ono među posljednjima, u stvari to je posljednja tema generalno za priču je... Ovako što se tiče mladih DJ-eva i to, koliko vi radite na sceni za mlade DJ-eve, da se mladi DJ-evi, ne firmisani, ajde ne kažem, ne govorim stvarno mladi, ne firmisani DJ-evi da se probiju, kako vi radite sa tim? Jel ti, na primjer, zoveš neki na booking, kako recimo mi da poboljšamo to kod nas, da li imaš neke predloge, savete ili bilo šta? Pa no, gledaj, ja ti na način nekako radim te svoje roots partije i onda ne znam... Kad mogu je ovako nešto okolo, kad svira, no da, obično ako mi neko, znaš, ono, dosta ljudi samo očekuje da će ih neko zva bez da se ono snimi mix, da se mix ili nešto. Tako da, obično ovi što bi mi dali neki mix ili ono kako imaš vremena poslušaj, njih bi ono zva ili neka što bi čuo. Ali što se tiče okolo, mislim, ono, klubovi davaju mladima da rade. Znači ima ko da zovu ih, recimo, ono... A mi, možda, ne znam sad baš koliko zovu ih, ali često im znaju da, ono, ne znam, recimo datum, kao, evo, ono, pa ne znam, radite vi, ono, ne znam, od sride do petka, kako god hoćete, ono, nešto. Aha, znači ima i tako, dobro. Ali, ono, mislim... ne znam šta bi rekao za to, mislim da bi ono, da bi se trijali možda to malo više dava svoje muzike, produkcije, ovo ono, jer meni isto ono kašme zvat kad mi neko me pita, ono, a kako, da šta sta zva na tvoje lipe oči, ono, pa da mi bude loš part, ili to, naravno. Ali dobro, na primjer, ti kao tebi, jel ti recimo preslušavaš trake kad ti nefirmisani DJ-evi, producenti, jel daješ savete, jel kažeš ono, radi ovo, radi ono. Mislim, ono, pokušavam pomoći, desi se, naravno da zaboravim, ono, ali svima uvijek kažem, ako te jedan odgovori nakon par dana, samo slobodno šalji 10 puta, ono, imam toliko stvari da, ono, ovi ti šalje na WhatsApp, ovi ti šalje u inbox na Instagram, ovi ti šalje, ono, mislim, naravno, poslušam uvijek, ono, baš nastojim,
sve poslušati, jel, ono, vidi tako, ako nekoga, ono, baš da, kad mi kaže, imaš kakav savjet, onako, vidim, već mu, ne znam, malo smanji, ne znam, kik ili... Da, bilo koje je vezano za produkciju, ovaj... Evo, jel se čujem? Tu si zvao neko, a? Onoga... Zovete kao koks, zovete kao koks da prekineš, da mu šalješ trake nove. Gde smo stali, da, jel ti stižu neka traka da kažeš da je ono neko nepoznato DJ-a i onda da si ti zavrteo? Jel si imao to nekog za vaše? Ima sam jednu, ali čak možda mi je to bilo, nisam, rekao sam da nisam zadovoljan kako je zvučala, ali mi je ideja i sve mi je bilo predobro i čak sam mislio da će dobro zvučati. Vjerojatno što sam tad sam kopao, dosta tih sam slušao, ono što su mi drugi slali, pa naš ono kad izgubiš malo, ono, kad to uši zavaraju. I mislim, na kraju je, rekao sam mu kad, nije mi dobro zvučalo, ali je sve ludilo, ono, od aranžmana do zvukova, samo malo mi treba neki punch, ono, i na kraju mu ovak promijenija, to izdaje negdje, ono, ali dobra je traka bila, ono, samo je falilo to malo, ono. Super, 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 super. Znači, opet si pomagao. Jel tebi, recimo, će radiš sa Dundovom trake neke skoro? Će radiš sa nekim od ovih vaših kolabe? Nešto si mi spominjao da si išao sa Dundovom u studio ili si trebao da ideš ili sad ne mogu više da se setim? Ne, bio sam u njega, ali to je bila baš samo priča i baš da nismo, samo smo sidili, mislim, ovo malo sprave i to, ali ne radim sad, evo, radit ću jedino sa ovi kolab šta radim sa Rundalom, John Rundalom, nešto smo se napokon uvatili. Je, ono, pričam o tome već par godina i ono, sad došla korona i sad kao, aj, hoćemo sad i sad smo, tu smo nešto, jednu smo napravili, onda smo, jednu smo počeli ideja neka, pa sad se to tu nastavlja, pa ćemo vidjeti. Ono. Koliko se naštaco traka za vrijeme korona? Ne mogu. Si napravio 70. Nisam čak, jel, ja ti računam trake po eksportu, znači koliko sam ih eksporta. Čak i da je gotova u projektu, ako nije eksporta, ne vridi. Tako da, ne znam, sad, napravio sam, ajme, ne mogu uopće procijeniti, napravio sam toliko materijala, ali to je sve ostalo tu i sad samo, znači sve sam snimio, sve sam pripremio, sam ono, dozvoljno je trijan eksportat i ima tu svega od ambijentalne muzike do nekog Tehna 135, do ono svega. Ja ne znam, meni je u ovome baza što ja kad tu stanem kao ću raditi nešto, mislim ovo saka sam nabavio, pa ne da mi se ono daš ograničava kreativnost, nečin ok, sad ću raditi. Naravno, živo, da. I onda samo počnem pali mašine i kad nađe neki dobar zvuk, napravi neku melodiju od njega i onda ona, samo to tako ide. Onda, evo, tipa neki dan sam nešto tu gledao po projektima i našao sam projekt koji je bio samo neka ambijentalna na 120 i nije uopće imalo ritma. To jest imalo je ritma, ali nisam usnimio s ovoga Tier od Rolanda. I kako sam radio, a poslije toga izgubio sam taj petar, nisam ga ni sačuvao. I bila ono na 120. Ovo, vidi ko nas se javio. Izvini što Bekine na bolje, ono se javio. Luka. Luka. Fratello. Aj, Luka. Aj. E, baš lepo što se javio. Evo vidiš, i poznati DJ-evi dolazi, isto ti se javljaju. Strava. I onda, ono, ne znam, di sam stao sa što smo pričali? O toga šta si pravio? Napravio sam tu neku ambijentalnu stvar i bila, ne znam, na 120 i BPM-a, ono, totalno neki polu break beat, chill out, ne znam, ja. Da sam neki dan sam sam ubrzan, diga gori pić na 130 i napravio novi ovi drami, ono ispala, evo, ono, mislim, kao, evo, još bolje mi zvuči nego ova. Super, da. Teme, ono, to me uveseljava, te stvari kad se dogode, ali isto ono bude, ne znam, bude ono da više, ne znam, dobro je loše, jer, tako da... Da, nikad idi si zadovoljan, znam kako to izgleda. Jel sklapaš recimo nekad trake, tipa uzmeš deo od jedne nekog ambijentala pa to pretvoriš u tekno traku? Ne ideš u to. A dobro, to nekad da, ali uglavnom ja ovo što završi najbrže, ako ne znam, ako napravim traku i
ako je tu cijela ideja i neki poluaranžman, ona mi je, nju više neću dodava ništa na nju, ono, jer je to bila ta ideja i nema mi nekako, nema mi smisla da sad iz te ideje idem u neku... neku drugu, da. I onda uglavnom, ti, uglavnom ja što snimim ideju, to ti bude ono u prvi huru vremena, to naš, ono, bude nešto, ne znam, ili bas ili sint ili... I onda iz toga počnem graditi, uglavnom taj dio uvijek znači, bude... Znači, samo izvini, ako sam dobro razumio, znači ti kreneš u stvari prvo da praviš traku od basa i sinta, tako, znači ne radiš ono... Kako? Ja, na primjer, radim kick, često radim kick i bas i onda tek na kraju, ja napravim čovjek kick, bas, pa celu drum liniju i, onda tek, i pedove, naravno, sve iza, i tek onda na kraju glavni sint koji će se... Pa, jer ne znam još uvijek da sviram dobro, ali... Znaš, nekad se desi da odsviram recimo glavni sint pa na osnovu toga pravim, ali uvijek gledam da po basu i kiku ono danas da bude u kiju i tako dalje. Ti ne radiš tako, ti imaš drugačiji proces. Ja ti ono, ne znam, prije sam ja to išao, ono kad sam imao, znaš, samo to kad sam sve na kompjuter radio, bilo ono kiki bas pa onda možda neki sint, ono heto i to, ali sad je ono, ne znam, sad znam upali ovi virus i doslovno ono, stisnit moni arp i napravit ono, stisnit 3-4, ne znam, ja svirat klavir. Ali ono, daš kao fazoru sviraš, da, pa kako prođe, da. To, mislim, znam, učio sam sad ovo za njih, ne znam, par, kogo, možda godinu, dvije, sam učio to kao glazbenu teoriju sam i to me znam. E, to i ja isto, maturi, to mi je najgora stvar što se mora raditi. Ima, čekaj, sad ću ti pokazao samo sekundije. Ajde, molim te, pokaži mi nešto pametno. Evo ti najbolje nešto što možeš. Ne znam, se o, vidi. Baš me zanima šta je. Music theory. For dummies. For dummies, tako je bre, to mi treba bre. Da. Za debile, razumeš? Da, jesi. Je no. E, to mi treba, brate, to mi treba. To mi treba, realno, znaš. E, molim te, pošalji mi, jer drugačije neće nutiti nikad. Ono, dosta je stvarno osnovno to i mislim ja sam cijelo vrijeme, ono, ne znam, nekako čujem kad mi nešto nije, ne znam šta tu ne valja, ali nešto ne valja, onda ono, tražim da mi valja. I, dobro, mi radimo po sluhu dosta, tako? Mislim, da, ti i ja smo ono generalno sluhisti, mislim, da. Ono, kako bi nazvao. Ja vidi se radimo u suštini po kiju, jest. Znaš šta meni, onda sad mi je problem što sad recimo kad slušam promoje i... Znaš, ono, ako mi ti jedan zvuk, nešto... Ne valja, da, neće da ga... Ono, da. Neće opuštati, ono, onda me to... ti je istrenirano uvo, jest, to ti je. To ja imam isto, ono, generalno, kada tako nešto, ono, slušam ove nove promoje i tako dalje, i onda dođem na neku traku i, brate, jedna stvar mi se, jedan sint mali mi se ne sviđa u traci i neću da je vrtim, brate, znaš, mnogo mi irritira to. Ja znam isto, onoga, uzet neću stvar i sad ne znam... Ima, recimo, ima dosta sa stvari što su, baš ono ide groove, odličan groove, i onda na glavnom breaku sve utihne, i onda ga opet vrati, ali mi nekako samo baci kick ili nešto, onda... Da, to su moderne fore sa ovim modernim trakama, ono, da. A onda ti, recimo, samo stavim tu traku Ableton i samo umjesto tog dijela di krene kick, samo iskidam dio trake koji mi se sviđa i zalipim ga, znaš, kako Abletonu, ono, da, imaš... Da. Tipa s umekovim stvarima ti dosta, ne znam, znaš, onoga go na breaku ima baš apsolutnu tišinu, ono, zna, biti, i onda ti ja ukinem to, znači, samo da, ili ne znam. Znači to radiš, je. Napravio sam ti za, znaš, ona stvar od Monolinka, Ad Batov Remix. Da, super mi je stvar, sve mi je super, ali oni mi dio na sredini naš, ono, nekad zna bi predug, i onda sam samo napravio verziju bez toga. Se si skratio. Spusti se i krene, ono, trrrr, i krene. Svaka čast, znači ti u stvari uništavaš tuđe trake isto, pored toga što ih vrtiš. Samo ih prilagođavam sebi za setove. Za set, jest. A to, ti radiš sa CD playera, tako, odnosno sa CDJ-s. Jesi radio sa traktora nekad, jesi vrteo te neke varijante, ćeš da radiš live nekada? To možda, znaš šta je onoga, vrtija sam ti na Seratu ovome, bila jedno vrijeme, jer ono skužija sam, ako imaš, ne znam, ok, laptop, možda ga napuni muziku, znaš ono, nekako je sve tu brže i išlo je sve tu toga da sve ide brže. Na kraju smo ono samo došao na USB i sad će ono biti da sinter, da ne trebati ni USB. Ono. I, da.
Ali onoga sad, ne znam, ovi playeri, meni je to pre dobro, mislim, koliko je vrimena tu, je to kao nešto jednostavno i ne trija se, ali onda zato imaš ih tri ili ne znam, ima ovi sampler od soundbite-a, pa tako da... Da, i to koristiš, što sam vidio isto. Da, da jer, ne znam, meni ti je to, ja ti ne mogu ono pustiti baš da mi samo ide jedna stvar. A ovdje na ovim playerima, ne znam, imaš ono čitati tonalitet, loopovi rade. Sve živo je, automatski bukvalno sve ide. Da. Tako da, ono, to mi je, ono, zabavnije mi je. Tako je da riskiraš, super. Hoće, neće, ali ono, možeš uvijek maknit ako ne naravno, radi lagano. Naravno. Dobro, sada ti imaš i u suštini ono što si poznati DJ, jel te imaš više dostupnost bolje opreme, možeš sada tražiš konačno ono CDJ iz više komada, ne ranije smo se ono, sećaš se ono, vukli smo gramofone, vukli smo one odvratne hiljadarke playere i one, ne znam šta su bili, 200-tke, 100-tke CDJ. Ja sam imao 500-tku. Ono što se otvarala. Ono da, jo, matori, da. Otvarala ko linija, da. To je to mi je bio prvi player. Ja sam imao one ortofone, znaš ono što imaš onako ono komandnu tablu, pa kad radiš pitch moraš ovako da utiš po debel sa prstom. Da. Majka, znaš što to liči, kao ti DJ, razumeš na žurci i sve kao nešto ludilo, razumeš ono, ona žene igraju okolo, a ti ovako radiš, znaš što pitch benduješ po debel i oni kao... Piće voliki, ono. Da, naravno, voliš voliko. I samo prstići mi kao, znaš, ono sa sluškama, bože me sačuje na što je to ličilo. Srećom pa se tehnologija je to promenila, pa je sad i ono mnogo bolje, evo sad stvarno imamo svugdje dobru opremu generalno, tako da, da mislim da je sad to bolje. A live, ne, što si rekao za live, izvini, ćeš live da planiraš da uvedeš ikada? Znaš šta, ono, live je, znaš, ono, ja bi taj live kad bi ga radio, ja bi ga napravio ne ono da puštam dijelove svojih pisama po kanalima u obletu, nego ono, pa da, ja bi nekako taj live napravi da uživo odsviram tu pismu i sad ono nekako gleda se to razmišlja da ne znam tipa pravi neke MIDI sekvence ili to pa onda na to odsvirava nešto jer nije mi nekako taj live, htio bi ono da baš bude live. Da, ne znam, možda da imam ono da su nešto, da su recimo dramovi, ono kick i ovo, da to je konstanta, ja snimi neke sekvence ili samo midi note, pa ono, ne znam, sad to treba, gledam kao bi to napravio, jer iskreno želja bi to radi, ali moja neka ta vizija, to bi baš bi bilo dosta te opreme, a sad će to onda treba sve cijel to nositi, studio, da, sve jest. Spojiti. Yes. Tako da ono yes. Vidit ću, ali mislim ono da, ne znam, ja kad sviram ovdje uvijek pokušavam, ono samo džemaš i to je kao neki live, ali samo taj live nema neki ono određeni kako treba ići, nego samo se tu zezaš. Pa, ono, vidio sam da kačiš na one na storije tvoje, ono dosta kad džemuješ, kada praviš neke melodije, ono mnogo dobro izgleda. Hvala. Mi se nadamo ovdje, to ono stalno spominjem i svaki epizodu, pa ići ćemo uskoro na YouTube. Imat ćemo ono, našao sam koju ćemo opremu, znaš, i tako dalje. Biće u suštini generalno mnogo kvalitetnije, ono sa mnogo više opcija se radi na YouTube-u. E, samim tim ćemo da radimo opet neke varijante sa DJ-evima koji su bili ranije i producentima, da radimo recimo tipa da ti tvoje nove trake pokazuješ ili kako si napravio novu traku i tako dalje, sve direktno iz Abletona. Tako da smo to, polako smo loš, mi ja radimo na tome, polako da to pređemo. Ja mislim da ćemo nekim naredne dve nedelje već to da se desi polako, pa vidjet ćeš kako će to izgleda i onda će ti lepo nema da pokazuješ svoje simptome direktno, tajne. Tako da otkrivaš tajne za mlade DJ-eve, nefirmisane, sve živo, tako da super. Dobro, ja mislim da je to u suštini to što sam imao da te ispitam sad, hvala ti puno na gostovanju, veliki si car, šalji mi sve tvoje trake što imaš. Hoću. Reklamirat ćemo te i bit će dobro. Nadam se da se vidim uskoro. Ja mislim da preko leta ćemo nešto. Moramo, stvarno, ono, evo, to, čućemo se, idemo na kafu. Ne, čim otvore granice negdje. Da, yes, ili ću ja doći na exit ili ćeš ti doći vama, nešto ćemo... Mogu bi, da, moglo bi da se nešto organizuje. Ne znam šta se sad radi sa granicama i da će to da otvaraju skoro, ali ja kontam da će za neki mjesec dana sigurno sve da bude već otvoreno. Ne znam, u nas ulaze svi, imaju već turista, tako da... Super, ba da, super. I šta, eto, za neki mjesec dana, ja mislim da, u stvari ne, ceo jul, pa recimo u 8. mjesecu možeš, ja mislim da će tada biti otvoreno, taman će i exit i Love Fest i brda stvari, super, dogovorit ćemo se, to je to. Hvala ti još jednom puno, hvala svima ostalima što su gledali, ovo će naravno da bude na YouTube-u okačeno,
verovatno oma posle ili ne znam kako već to loš mi radi, ovaj, pošto on zadužen za taj tehnički deo toga. Ovaj, tako da, ništa, eto, vidit ćemo se sljedeći put, hvala ti još jednom. Može, hvala tebi. Puno pozdrav za tebe i za fanove iz Hrvatske i čujemo se, Matare. Hvala. Ajde, čao ljudi, vidimo se, prijatelj.